Grel filet i čekamo ribu na površini. Znači trokraka samo bez olova. Bez olova, znači ništa nema, samo trokrak. Bacamo je i čekamo je na površini. Evo, tamo sam bacio, sad je čekam na površini, čekam udarac. Snimaj ovog ovdje. Evo je mamac na vrhu. I tone polako. Evo vidim mamac. Vidim golim okom. Evo riba jede. Vidim je kako jede. Evo je. Opa, probaš. Evo ga ovdje mamac. Tu je mamac, evo ga odmah ovdje, bela, sad će. Evo je, uzela. Opa, promaše. Tu je, ne pušta ga. Evo je. Evo je. Sad će, evo, uzima. Evo je, kide ga. Evo je, opa! Evo je, opa! Good! Eh, samo još pauzi.